Poštovani gledalci, dobroveče. Ja sam Ivana Ilina, vi pratite aktuelnosti. Danas je 982. dan specijalne vojne operacije u Ukrajini, a mi smo videli detaljan pregled sa fronta. Videli smo napredak ruske vojske u svim pravcima. Večeras na tu temu i na ostale aktualne teme pričamo sa našim cenjenim gostima. Večeras sa nama su Dragan Krsmanović, pukovnik, dobroveče i dobrodošli. Borko Puškić, Evroazijska alternativa, dobroveče, dobrodošli. I Dragoljub Kojičić, politički filozof. Sada ćemo vidjeti još neke značajne stvari sa fronta, pomeranja i detaljne rezove. Videli smo značajne rezove sa fronta, sad će pukovnik Krsmanović da nam pokaže to detaljno na mapi. Pa ja obično pre nego što pređemo na detalje, volim da dam nekoliko uvodnih napomena da bismo bolje razumeli ovu fazu oružanog sukoba na prostorima Ukrajine. Treba da znamo da je linija fronta se sada širila na preko 1200 km i da obe zaraćene strane imaju otprilike izjednačen broj vojnika, pri čemu Ukrajinaca ima nešto malo više, ali oni su možda raspoređeni i na drugim mestima. Tako da u ovom trenutku Rusi koji imaju kompletnu inicijativu na celoj liniji fronta, pravo težište mogu da izraze samo na nekoliko odabranih pravaca. Mi znamo za ono opšte pravilo da je potrebno da otprilike tri puta više napadača nego branilaca i da bi se to ostvarilo, Rusi biraju nekoliko segmenata fronta na kojim ostvare i nadmoć u ljudstvu i vatrenu nadmoć i na njima jednostavno ostvaruju malo značajnije rezultate. U ovom trenutku, znači osim ovog sukoba koji se odvija na teritoriji Ruske federacije, u Belgorodskoj oblasti, imaju dva izrazita pravca na kojima se odvijaju vrlo značajna borbena dejstva i Rusi ostvaruju značajne rezultate. To je na Kupjanskom pravcu, gde su izbili na reku Oskol i da pokušavaju da rašire. Istovremeno, Ukrajinci pokušavaju da ih suzbiju i da saniraju te gubitke koji su imali. I ono što je možda najznačajnije, to je na prostoru, znači Pokrovskog pravca, znači severno od Ugljedara i na ovom ovdje pravcu odvijaju se vrlo značajne borbe koje mogu presudno uticati na dalji tok rata. Kao što smo rekli, znači Rusi su uopšte u nastupanju, ono nije tako impozantno, ali ono što je vrlo značajno to je da se u tim borbama smanjuje borbena moć ukrajinske armije, bez obzira što Ukrajinci pokušavaju i nadalje da dovlače svoje rezerve, reklariraju svoje već ozbiljno uništene jedinice i sve. Jednostavno, oni nemaju u ovom trenutku mogućnost da stabilizuju front, posebno tamo gdje Rusi iskažu svoje težište. I možda bismo sad na ovom prostoru mogli da pogledamo na karti malo detaljnije, da bi gledalci mogli da znaju tačno. Da pogledamo Pokrovski pravac. Da. Meni je ova karta... Evo ga. Meni je ova karta malo neobična. Da, onda ćemo drugu kartu. Eto, ovo je Gorlovka. Ovo je malo severniji deo od onoga gdje se trenutno odvija ono što je težišno. Evo, ovu reku. Eto, je to. Znači, s obzirom da se glavna dejstva odvijaju ovdje kod Kurahova, znači Kurahova će biti sljedeća tačka na kojoj će se odvijati vrlo značajni događaj. Ukrajinci su čvrsto rešeni da brane, a Rusi pokušavaju da ovladaju celim tim prostorom i imaju dobre izglede da to ostvare. Zbog toga što su već ovladili, znači, Selidovom i nisu svoje težište preneli prema Pokrovsku, kao što smo neki očekivali, ja i nisam, nego sam upravo smatrao da će se oni okrenuti malo više prema jugu i što su oni uradili, znači već na proteklih dana je Gornjak pao, Kurahovka je, čuli smo, Ostrovsko je već od ranije. Tako da Rusi pokušavaju da severnu stranu ovog jezera Kurahovskog da ovladaju s njime, a sa juga iz Ugljedarskog pravca da dođu na mjesto koje se zove Konstantinopolj, ono neobičan naziv. Znači, to je na pravac koji vodi iz Jasne Poljane na sever. Znači, nakon zauzimanja Ugljedara, zauzeta je prva linija odbrane severno od Ugljedara i Rusi sad pokušavaju da izbiju na ovu komunikaciju koja vodi prema zapadu. To bi bila odlična stvar jer bi celu ovu Kurahovsku grupaciju koja je dosta brojna, znači doveli u neko polu ili kompletno okruženje i ponovo po onoj taktici prisilili Ukrajince da se povlače. To je sad sistem kako Rusi idu. Znači, obuhvat preko krila, dovedu ih u opasnost okruženja,
Ako ostanu, bit će opkoljeni, onda se oni povlače, pri čemu i Rusi ostavljaju uski prostor na kome djeluju dronovima i svojom avijacijom i nanose velike gubitke. Tako da, Kurahovo će biti sljedeća tačka na kojoj će se odvijati značajna borbena desa. Tek kad s tim ovladaju, onda će Pokrovsku doći na red da se s njim, ruske snage brinu sa njim, bavi sa njim. Ono što je također značajno, to je da je ovaj pravac koji vodi na zapad iz Kurahova izvodi pravo u Dnipropetrovsku oblast. To bi značilo da je na ovom pravcu već Donjeck kompletno oslobođen i da se otvaraju pravci prema zapadu i izlasku na Dnjepar. Da, sad ćemo čuti Zelenskog, naravno, koji se stalno žali, stalno nešto traži, zapravo nema odbrambeni mehanizam. Роботи виконуються щоденно всередині і за кордоном. Безумовно, сьогодні фокус на праці з партнерами, тому що дійсно не вистачає поки що нам нашого власного виробництва в ОПК, в оборонно-промисловому комплексі. І тому дійсно витрачаємо дуже багато часу, діалогу з партнерами, щоб вони посилювали нашу армію, як тільки можна було, бажано швидко. Дякую. A da nema odbrambeni mehanizam i kompleks i da se sve raspada, potvrdio i njegov zamenik Arestović, bivši savjetnik. Все, что сейчас происходит, все наши беседы, давайте создадим контекст. Давайте создадим контекст. Это хроники распада. Обсуждать как что-либо конструктивное или хотя бы с намеком на конструктивность, это давно потеряло смысл. Вот где-то с конца августа это уже бессмысленно. Еще до конца августа можно было за что-то зацепиться, а сейчас это все. Это уже, как помните, была передача такая, где хроники сумасшедшего пикирующего самолета. Такого были, как это. Крутое пике. Вот это ровно то же самое, что сейчас происходит с Украиной. Надо смотреть ровно, как этот сериал. Делают ошибку все те, кто пытается разглядеть в этом какие-то зацепки, возможности, какую-то ход, политику и так далее. Ничего подобного. Это хроники распада. Большинство заявлений многих официальных лиц, я уже не говорю про граждан, отмечены прямой печатью безумия. Я говорю это не как полемический прием, а как человек, который много-много, почти 30 лет занимается психологией. Это диагноз, это не метафора. Вот услышьте. Это люди в буквальном смысле, в медицинском, за гранью безумия. Они руководят государством на многих должностях. Они пытаются осуществлять стратегическую публичную коммуникацию. Они просто выражают свои чувства вовне. Вот у нас в комментариях, например, вопросы, которые задаются. Но это безумие. Это за гранью медицинского безумия, то, что происходит. И это просто распад. Вот оно разваливается, расползается, как мокрая бумага. И только в этом контексте все это можно понимать. Gospodine Puškić, čuli smo i Zelensku koji on otvoreno i kaže da je on zapravo koncentrisan na rad sa svojim partnerima i u zemlji i u inostranstvu, da on zapravo više nema mogućnosti. A postoji potvrda ministra odbrane Amerike da koje god on sada oružje i dobije, da ne može da bude preokret nikakav na frontu. Jasno je sunovrat Ukrajine, kako unutrašnje, tako i spoljašnje politike i njenih oružanih snaga je krenuo 2020. godine pre početka specijalne operacije od februara meseca od strane Ruske federacije i njenih oružanih sistema, oružanih snaga. On je krenuo tako što je pozvan bio Zelenski kao gost u Londonu i imao je sastanak jedno i po časovni sa Richardom Moorom, novim šefom obaveštajne službe MI6 britanske i naravno da Britanija izgubila onu političku, vojnu moć, privrednu i ekonomsku, industrijsku moć i da sad jednostavno kao Hollywood jedino može da na neki način prodaje neku svoju franšizu kroz obaveštajni rad službi. I tako su ju radili i od oktobra meseca 2020. godine u punom smislu reči je izgubila suverenitet Ukrajina. Ona jednostavno je pod komandom MI6, odnosno britanske njihove službe i sav rad koji se dešava i sunovrat jeste arhitekta Britanije, njihova spoljna služba i njihova politika. Tako da oni uopšte se više i ne pitaju nešto što su se pitalo do 2020. da je imalo razumne nekih snaga, kako u njihovi akademijskih intelektualnim krugovima, kako u diplomatskim krugovima, kako u političkim, oružanim, vojnim, da su tražili neki novi izlaz, neki novu šansu
šansu, neki kompromis, neki dogovor, neki minski sporazum. Jer Ruska federacija nikad nije bila sporna po pitanju nekog dogovora i jednostavno iz dana u dan svesni smo da ona udaljava svoju poziciju i da jednostavno ona vlast koja se odrekla Kijevo-Pečarske lavre, koja je zabranila svoju ukrajinsku crkvu pod jurisdikcijom Ruske pravoslavne crkve, koja je se odrekla svojih 150 svetitelja koji počivaju u pešterama Kijevo-Pečarske lavre, koja je stvarala taj Kijev, tu Ukrajinu, tu Rusiju današnju, jednostavno nema perspektivu, nema šansu i logičan je sled okolnosti. Kako je uvaženi kolega Krasmanović malo pre rekao, oni duž fronta preko 1200 km permanentno gube i imamo jedan intenzitet i kontinuitet u radu oružanih snaga Ruske federacije koji idu u tom pravcu da minimalizuje svoje gubitke i da se maksimalizuje gubitke po pitanju Ukrajine. U tom pravcu i Kursk, svedoci smo da je u protekla dva meseca 26.000 ukrajinskih vojnika izgubilo živote, da su desetkovani, da se nalaze sad u Potkovici, odnosno bukvalno na nekih 15 hektara su u jednom blokadi 2.000 vojnika ukrajinskih. I tu, na tom Kurskom pravcu, oni su pokušali da izvrše jednu disperziju na rastezanje fronta, čak što je više njima se to vratilo kao bumerang i tu su dobili jednu dobru pokaznu lekciju od strane oružanih snaga Ruske federacije. Gospodine Kojičić, upravo to što je gospodin Peškić rekao, Medvečuk je danas potvrdio da kijevski režim želi da odvoji Ukrajinu od Rusije, ali da je to zapravo nemoguće. Kada gledamo to, kad smo pomenuli eto i Kijevsku lavru i čitavu tu istoriju i njihovo, da kažemo, poreklo. Ukrajinski narod, pre svega kao ključni subjekt koji pati u ovome, sad ne govorim o Ukrajini kao državi, dakle to je prosto žrtva jednog eksperimentalnog poigravanja sa njihovim bićem, koje se, kao što vidimo, poprično tragično već završilo za mnoge od njih, ali pre svega to je bio jedan neracionalan odgovor političke Ukrajine. Znači ovako, ajde da se podsjetimo samo kratko od Leonida Kučme, pa posle Julije Timošenko, pa i onda bi onaj koga oni akcentuju Juščenko. Jedino je možda Janukovič mogao da bude izmešten, da kažem, iz tog ciklusa različitih lidera Ukrajine koji su dozvolili, na kraju sa Porošenkom pa Zelenskim, koji su dozvolili sebi da gurnu Ukrajinu da bude marioneta nekih potpuno drugih interesa. Interesa ko što nisu njihovi interesi. Znate, to je veliko pitanje. Zbog toga oni imaju problemi sa mobilizacijom. Prvo ovako, ajde da kažem, etnička kompozicija same Ukrajine je takva da ne postoji to jedinstvo identiteta. Imaš Ruse, imaš rusofone Ukrajince, na primjer one koji su prihvatali Ukrajinsku pravoslavnu crkvu Ruskog patrijarhata, Moskovskog patrijarhata, pa se onda tu, ajde da kažem, umešale obaveštajne službe koji su čak u svoju funkciju stavili Vaseljinskog patrijarha, što mislim da je verovatno možda i najveći greh u istoriji svetskog pravoslavlja, Vaseljinskog pravoslavlja. I pošto postoje ti različiti identiteti, različite interesi, ljudi tamo ne idu dobrovoljno da se suprotstave specijalnoj vojnoj operaciji koju vodi Rusija. Neki su možda inficirani tom idejom kao jao, mi smo žrtve, pa idemo da se borimo. Sigurno ima i takvi. Samo da se setimo da i u, recimo, obračunima u Hrvatskoj, kad je počelo 92. treća godina, bilo je dosta Srba koji su stali u taj njihov kao domovinski pokret. Pazi, to je infektivna stvar. Ti možeš da napraviš jednu vrstu nacionalnog i političkog inženjeringa da ubediš nekoga. Sećam se kad su pevali ono All Stars, pa i Arsen Dedić, kumetata, sveštenik, srpski pravoslavni sveštenik. Mislim, recimo da to razumemo. Ali ima oni koji su kolebljivi. Pazite, ogroman broj, nekoliko miliona, ja sad neću da li citiram, ne kažu 5-6 miliona je već pobegao iz Ukrajine. Znači da nisu solidarni sa ovim konceptom politike koji se konfrontira sa Rusijom. Neki su na silu Boga gurnuti u front, gube glave nizašta i sad možete misliti kako se osjećaju oni krugovi društveni kad vide te kovčege svojih sunarodnika, mladih ljudi koji se vraćaju, a vi ne znate zašto se vraćaju. Dakle, još nešto, politika Zelenskog, ono uopšte, ipak pratim sve što on kaže, ili gotovo sve ono što mi je dostupno, uključujući i ove vaše emisije. Ja tu nisam
primetio da uopšte insistira na toj solidarnosti sa svojim narodom, pa da postavi pitanje ljudi, ajde da vidimo šta ćemo sad uradim. On se isključivo obraća svojim zapadnim partnerima, a ni tamo nema apsolutnu podršku. A vidit ćemo sada sva pažnja usmerena ka tome da li su vojnici Severne Koreje zapravo došli u pomoć ruskoj vojsci. Vidit ćemo šta upravo Zelenski o tome govori. Hodice. Вони вже в Курській області. Вже були якісь зіткнення? Ні, ще ні. Чи будуть? Це питання вже в днях, а не в місяцях. А як ви оцінюєте ймовірність додаткового надходження північно-корейських сил? Те, що я вам відповів. Вони застосують ці війська. Безумовно, ці люди загинуть. Безумовно, вони спробують робити все, щоб гинуло більш. A Severna Koreja juče izvela vežbu, lansirala je balističku raketu dugog dometa. Pukovniče, šta je zapravo iza ove priče o vojnicima iz Severne Koreje? Kad imamo s jedne strane sporazum sa Rusijom i danas je ministarka spoljnih poslova Severne Koreje sa Lavrovim u Moskvi, gde je čak i rekla da oni treba da poboljšaju spremnost za nuklearni odgovor i imamo lansiranje, to je vežbu za raketu dugog dometa. Kako to s jedne strane ovo s druge strane? Zapad pravi veliku grešku. Zbog toga što još uvek veruje da je Rusima važno šta oni misle. Znači, jednostavno, Rusija je prebolela tu fazu kad je želela da se dopadne Zapadu. I kad je činila ustupke i kad je činila gestove u tom pravcu. To je više završena i toj se fazi više neće vraćati. Znači, jednostavno, šta god da Zapad sad ljuti se, ima neko svoje mišljenje, to jednostavno Rusiju ne dotiče. Rusi imaju svoje ciljeve i oni će ih neminovno ostvariti. Da li će ih ostvariti u nekom roku ili brzo ili sporo, uz manje i veće gubitke, to je stvar kako se bude odvijalo na frontu i na drugim frontovima. Jer ne zaboravimo, nije samo ono što se dešava na oruženom frontu, nego je ekonomskom, financijskom i svakom drugom. Ali što se tiče pitanja severnokorejskih vojnika, moramo znati da prošle godine Južna Koreja je, kršeći sobstvene zakone, koji zabranjuju određene transfere na oružanja, ustupila Amerikancima kao na čuvanje određenu, mislim, ogromnu količinu municije, koja je ova posle isporučila Ukrajini. Znači, da znamo samo da je Južna Koreja ta koja je započela i da je priča o tome kako Severna Koreja isporučuje Rusima u stvari posljedica nečega što je već krenulo na drugi način. Tako i sad. Jednostavno, pokušavajući da saniraju priču o tome kako se pripadnici oruženih snaga NATO zemalja i plaćenici bore u ukrajinskoj vojci, pokreće se priča o severokorejskim vojnicima. Što se tiče samog angažovanja severokorejskih vojnika, ja nemam podatke i ne znam da li će do toga doći i sve. Ali ukoliko budu angažovani, to je stvar međudržavnog dogovora te dve zemlje koje su postigle strateško partnerstvo i to ukoliko ti vojnici budu angažovani bilo gde na frontu, ali recimo ako to bude na Kurskom frontu, koji je inače od ranije međunarodno priznata teritorija Rusije, tu ne može ništa biti sporno. Ali Rusi uopšte više se ne obaziru na to, jao sad će Amerika reći pa mi zbog toga ćemo, ne znam, dovesti sankcije, pa ćemo mi naše ljude angažovati. Jednostavno, ta priča je završena, njih uopšte više nije briga. Rusija je najveća briga da smanje sobstvene gubitke, da učine operacije efikasnim u meri u kojoj je to moguće i da ostvare ciljeve specijalne vojne operacije. To je cilj. Sve ostalo njih uopće ne interesuje. Da, Zapad ne odustaje od te borbe, iako znamo da Ukrajina gubi, ne odustaje od borbe do posljednjeg Ukrajinca. Sada ćemo vidjeti kako Putin kaže da on zapravo nije ni počeo. A sada ćemo čuti Lukašenka kako su ukrajinski generali molili da Rusi stanu. Вот вы со агрессор и так далее, с вашей территории россияне зашли на территорию Украины. Я так в шутку говорю. Это к Зеленскому вопрос. Почему путь в восточный Россию оказался через Киев короче? Да, действительно, у нас ли учения очень масштабные на юге Беларуси. Учения закончились. Россия начала выводить свои войска по югу, вдоль границы Украины, выводить свои войска. Половину были выведены. Займитесь вопросом, со временем это станет известно, кто спровоцировал остальную часть российских войск, чтобы они повернули 20 километров на юг и пошли через Киев. Но дальше же интереснее.
Дальше Папа Римский, весь Запад подключился и просил на моих глазах президента России остановиться. Не надо, они уже в предместе Киева были. На окраине Киева были войска. Никто их не сдержал. Мне звонили генералы украинские, просили связаться с Путиным через меня, чтобы остановить войну и как-то сдаться в плен. Все подключились, начали давить на Путина. Да вот все, договоримся, не будем и так далее. Отвели войска от Киева. И что потом? В Киеве войска были. Захват столицы – это крест. Что это, военные не понимали в России? Понимали. Еще раз поверили. И какой результат? Вот мы видим. Господин Пушкин, как вы комментируете это? Moljenje ukrajinskih generala zapravo da se ruska vojska zaustavi? Kao realnost, oni su govorili kako će lepo da dođu do Moskve, a sada već polako im se približavaju trupe ruske preko Pokrovska, otvara se prostor ka daljem frontu, imaju već probleme i permanentne udare prema Harkovu i ona trasa koju je rekao Putin i ruski generali, a to jeste da se završi ova uspešno specijalna operacija, to jeste da se dođe do one tačke od Odese. To nema dileme, znači linija razgraničenja ne može biti ovo sadašnje granice, mora doći do celom duži Dnjepra. I Ruska federacija je integrisala u okviru svoga ustava ovih predpridruženih republika, sada već bivše Ukrajine, i to je jedna nova realnost. Što se tiče, recimo, malo pre ste spomenuli za koreanske vojnike, kako se Zapad sekira i Ukrajina, postavlja pitanje legitimnosti njihovo učešće samo tome na prostor Ruske federacije, jer Kurska oblast posjećuje tradicionalna stara deo Ruske federacije, kako se oni ne postavlja pitanje odakle toliki plaćenici iz Hrvatske, odakle plaćenici iz Gruzije, odakle plaćenici iz Poljske, iz Litvanije, šta rade tu francuski legionari po pitanju Donbasa, jer svaki dan smo svedoci da se legitimišu i utvrdi se njihov identitet. Tako da kolektivni Zapad na čelu sa Sjedinjenim Američkim Državama, Velikom Britanijom, Nemačkoj i Francuskoj su glavni arhitekte ovog rata. Topovsko meso jesu Ukrajinci. I sada i njima to poneostaje i hoće da mobilizuju još 1,5 milijuna vojnika. Na koji način? Tako što i bukvalno kao šinter kerove traže po ulicama, bez svoje volje ih uzimaju. Sve su glasniji sa Zapada da će da vrate u Ukrajinu neke ljude koji su otišli kao migranti, koji su zatražili neki azil. Tako da nije to više na pozicije Ukrajine gdje smo mogli da vidimo kod nje neke otpore od prošle godine. A što se tiče recimo Lukašenka, on već polako ide hrabro ka sedmom mandatu da se izabere kao legitimni predstavnik beloruskog naroda. I podsjetit ću, mislim da je beloruski narod i njihove službe su izvukle pouke od one njihove revolucije i neuspešnog pokušaja gdje je bila blokirana Minski država. I evo, čim imamo tu realnost da ukrajinski generali pitaju možemo li, da li može se spustiti ta neka lopta da se dolazi do šatra do diplomatije, to govori da se već ozbiljno uvažava Belorusija kao jedan ozbiljan faktor, iako je zemlja od 10 milijuna stanovnika, ali ona ima ozbiljan nuklearni potencijal. I ponovit ću reći koju je rekao Lukašenko. Jedna raketa, jedan metak, jedan vojnik strani iz neke strane naše komšijske države ili neke bar dalje će biti legitimna meta beloruskih snaga. I zato je ta potrebna vežba da se nastavi sa Ruskom federacijom i ta njihova neki oblik konfederacije, odnosno nekog vida zajedničke države i saradnje sa Moskvom, sa Minskom. Kao što ste rekli, ukrajinski vojnici su topovsko meso, oni trpe ozbiljne gubitke, ali oni tačno imaju narativ kako da govore. Postoje reči koje su jedine dozvoljene, njihov napredak, da je sve u redu. Говорила з одним військовим із Донецького напрямку, ну, з Покровського напрямку. І він каже, ви розумієте, ми отримали розпорядження не вживати в своїй риториці, коли ми спілкуємося з журналістами, слово «наступ», слово «перемога», слово «йдемо вперед», «вибиваємо противника». А слово «відступ» або там, що хтось якось вклинився в нашу оборону, я не можу сказати. І він каже, а я з ними жартую, так що, може мені казати, що ми наступаємо на Дніпро? Ну, тобто вже самі військові
які є речниками, спікерами, та вони жартують від того, які вони отримують, ну я не знаю, темники, не темники, рекомендації. А зараз ćemo чути Трампа, де ж Болтон, тадашній njegov помочник за безпеку, желав да ратує. Gospodine Kojičić, Sjedinjene Američke Države sa saveznicima iz NATO žele u vojne svrhe da dobiju pristup Crnom moru preko Dunava. Sasvim očigledno da ovaj rat nije ni počeo kao separatna ni konflikt između Moskve i Kijeva, nego da on već izvire iz mnogo dubljih političkih podela i geopolitičkih podela u svetu. Ali pokazat će se da kako vreme odmiče, da se pokazuju nekakve druge unutrašnje razlike. Evo, na primjer, ovako, kad smo malo prepominjali koliko je principijalno učestvovanje vojnika Severne Koreje, potpuno je u pravu prijatelj kad kaže da, ali oni učestvuju na različitim nivoima. Znate zbog čega Zapad ne učestvuje, da kažem, direktno sa svojim vojnim efektivima? Ne zato što se on plaši nekakve međunarodne intelektualne ili pravne osude, nego zato što se plaši reakcije građana u svojim zemljama, jer oni znaju da ako bi došlo od toga, to je direktna konfrontacija koja dovodi i do rizika od nuklearnog udara Rusije po njima. Dakle, sve je to, da kažem, dobro odmereno. Sa druge strane, inače, oni generalno Zapad vodi, znate kako, mi smo kao narod imali jednu izreku, ono kao, nemoj da veruješ Latinima, oni uvijek igraju dvostruku igru, oni su pomalo pokvareni. Pa evo, ajde kažemo od raspada, znači, Sovjetskog saveza ili ti od samog Gorbačova, koliko su, ja samo da pobrim one ključne tačke koje, kad su prevarili taj globalni istok i Rusiju specijalno. Prvo, samoga Gorbačova su izvarali, nećemo se približavati, NATO se neće približavati granicama Rusije, on se približi, evo, došao do Ukrajine i do čega je došao do generisanja upravo ovog sukova. Pa te onda, ajde da kažem, Minski sporazum 1, pa Minski sporazum 2, dakle, oni jednostavno na neki način vode jednu prevarnu politiku. Šta sad pokazuje? Evo, pogledajte ovaj intervju koji je dao Trump Takeru Carsonu, ali ne samo to, nego recimo i neke izjave nekih od visokih funkcionera Pentagona, i to aktivnih, neki koji su u penziji, ali teoretičari koji razumiju međunarodnu situaciju. Znate što izostaje kod Zapada? Izostaje jedno principijalno podržavanje onoga što su oni sami govorili da su pravila igre. Znate, pravila igre u nekim odnosima ne moraju baš da budu statutarno zapisana, ali postoji jedna vrsta prećutnog poštovanja pravila igre. Međutim, kad su u pitanju pravila igre, očigledno da se Zapad ne pridržava toga. Ili on će da proglašava za uspešno ili korektno pravilo igre samo što je njegov interes. Znate šta, mislim, to je, do čega je to dovoljno? Pa zar ne vidimo da se generalno ovaj sve deli na dva dela? U jednom smislu, geografskom i geopolitičkom, znači imamo globalni istok, recimo BRICS i tako dalje. Sa druge strane, i oni se, mislim, te prozapadne političke strukture također objedinjavaju, kao što imate recimo taj pokušaj stvaranja Pacifičkog NATO-a, recimo Tajvan, Japan, Južna Koreja, ali imate i nešto drugo, imate podele unutar samih zapadnih društava koje su mnogo bitnije od ovih geopolitičkih podela. Evo, Trump u ovom trenutku predstavlja jednu sasvim novu političku liniju koju možda nismo mogli da očekujemo ranije. Sad možda nije trenutak, ali ćemo samo reći da je on juče upravo u okviru svoje predizborne kampanje rekao onu staru priču da kao mi možemo da pobedimo Rusiju, možemo Kinu, ali ne možemo Rusiju i Kinu zajedno, i onda će onda pokuša da izvuče Rusiju iz tog zagrljaja sa Kinom i vjerojatno će da ponudi nekakva nova rešenja za koje ja, čitajući ove njihove sajtove Foreign Affairs i Strategic Policy, mogu da pretpostavim da će pokušati da Rusiju ugura u neku degolovsku koncepciju, ono, kao Evropa od Atlantika do Urala. Kad ste pomenuli taj intervju kod Takera, sad ćemo čuti Trumpa koji govori o razdvajanju Rusije i Kine, koji je iznenadio Kremlj. Vojnu len potporu. Pukovniče, kako vi komentarišete ove Trumpove reči da će, ukoliko on dođe za predsjednika Amerike, razdvojiti Rusiju i Kinu?
Ja to tumačim kao predizbornu kampanju. I u kampanji se govore mnoge stvari koje su moguće, koje su nemoguće, koje su želje ili koje bi potencijalni glasači voljeli da čuju. Ja mislim da su Sjedinjene Američke Države zakasnile. Znači, jednostavno, to je možda bilo pre 15 godina moguće, danas to već nije realno za očekivati. I Rusija i druge zemlje izvukle su pouke iz svega ovog što se desilo. Ja vam svima kažem i čvrsto verujem u to da današnji svet ne liči na svet od pre 3 godine. Znači, za samo 3 godine pred nama se rodila jedna potpuno nova, što bi oni rekli, realnost. Znači, Trump govori nešto u funkciji svojih tih izbora. On će biti u poziciji da pokuša da realizuje, ali to više jednostavno nije moguće. Svet se probudio, svet je shvatio neke stvari i Sjedinjene Američke Države će biti u velikom problemu da makar povrate deo tih stvari koje su politički izgubile. Sjedinjene Američke Države u ovom ratu u Ukrajini dobijaju. Dobijaju ekonomski, dobijaju na svom značaju, zato, ali ne rastom svojim, nego zauzimajući prostor koji je Evropa imala pre toga. Znači, jednostavno, oni su pojeli jednog svog saveznika i dobili su nekakav ekonomski prostor, prodajući im nešto skuplje ili zamenjujući u sirovinama i drugim stvarima ovaj prostor koji je Rusija imala tu. Ali Rusija je otvorila nova tržišta, otvorila je nove perspektive saradnje sa drugim zemljama i ja mislim da je to nepovratan proces. Da je tu jednostavno više Amerika neće moći ništa da učini. Trump je lepo locirao šta znači za njih gubitak dolara i sve ostale stvari, ali tu jednostavno on neće biti u prilici da nešto uradi. Gospodine Puškiće, kako vi komentarišete Severni tok, zapravo da ga je on je rekao, uništio? Pa, očigledno da se radi o umešanosti Sjedinjenih Američkih Država, bez obzira da li je to Bajdenova administracija ili Trumpova. Ja ću podsjetiti na izjavu koju juče je baš jedan od najvećih diplomata svetskih, kao što je gospodin Lavrov, rekao da bez obzira ko bude pobedio na ovim izborima, politika Sjedinjenih Američkih Država prema Ruskoj Federaciji i ruskom narodu će biti rusofobna. I apsolutno delim to mišljenje i to prosto se potvrđuje. Evo, pogledajte, možda je to negde igra malo, što kaže uvaženi gospodin Krasmanović, malo predizborne kampanje, ali možda ima zaista i istine u samo tome. Svakako da ovo nije moglo da bude neki akcident ili neka slučajnost ili da je to moglo da uradi samo neka ukrajinska služba. Jer jednostavno Rusija je prosperirala tako što je zavrnut ventil za zapadne zemlje koji su relativno mali potrošači, šta ono nudi i šta potrebuje daleki istok ili jugoistok Azije i srednje Azije. I ja bi se osvrnuo na tu strateški sporazum koji nije samo vojno obrambenog i bezbednosnog karaktera, nego ima i privredni, industrijski i ekonomski kontekst sa Severnom Korejom, gde dosta ljudi imaju neko predrasude da se to radi o nekoj zaostaloj zemlji, retrogradnoj zemlji, a ja ću podsjetiti da ona je nuklearni potencijal ima i vrlo ozbiljne industrije. Bila bi još naprednija, ali ima izvesne pakete sankcija kao što ima sad Rusija. Ali Rusija ima svoju potrebnu, da kažem, i administraciju i jedinstvo naroda, jedinstvo crkve. Nema, vidite, destabilizacije. Gde smo videli neke proteste u Ruskoj Federaciji? Bilo kom gradu, evo, Moskvi koji ima 15 do 20 miliona stanovnika, u Sankt Peterburgu koji gravitira od 5 do 10 miliona stanovnika. Dakle, ne osjeća se rat, zato što je to imperija, zato što je to jedan koncept zemlje koja je prisutna i tekako u Evropi i ne postoji Evropa bez ruskog baleta, ruske opere, ruske umetnosti, Dostojevskog, a sve to zapravo zabranjeno. Šta nama nudi Zapad? Da jedemo neke mrave, crve, termite neke. Šta nam nudi takođe predizborni kandidati od strane najbližih saradnika Trumpa ili od Kamale Harrison? Imamo recimo Bill Gates koji nam nudi novo zatvaranje sveta, koji nam traži zlatnu milijardu, tako što ćemo 6-7 milijardi da šta uradimo, da i vakcinišemo. On je otvoreni zagovornik lockdowna, zatvaranja sveta. On je otvoreni zagovornik vakcine, da treba da se investira u vakcinu i da će nove pandemije je doći. Otkud on to zna? A imamo sa druge strane i Elon Musk koji kaže mnogo više će biti u budućnosti, to vrlo skoro je budućnosti robota nego što će biti na planeti zemlji ljudi. Ili imamo recimo Gatesa koji se otvoreno promotira i investira u abortus, čedomorstvo, ubijanje nerođene dece.
Znate, znači sve su to neke stvari šta nudi taj zapad koji je posrnuo, koji je umoran i šta nudi jedna Euroazija. To je pre svega Rusija, Kina, evo sad je strateško partnerstvo i sa Iranom i strateško partnerstvo sa Korejom. To je nezaustavivo. To su nezaustavljivi procesi. Rusija, kažem, ponavljam, vratila se sebi. Zapad ju je pomogao da konsoliduje svoje redove, da uvidi greške koje je imala, gde se uspavala bila. Evo, pogledajte njene oružane snage iz početka specijalne operacije i sada. To su zaista neuporedive stvari. Znači, ona nije imala uopšte svoje dronove. U eskadrilu, da kažem, svoje nekih avijacije, bilo čega. Evo sad ima lansete iz svih verzija, od samoubica do naprednih koji izbacuju rojeve po modelu jednog aviona, besplatne letelice, koja može da ima ubitačne desetine još rojeva letelica i koje ozbiljne prave probleme i pomeranja na ovom frontu, od malo pre koje smo promenili na Donbasu, gde su neumoljivi, gde su toliko desetkovani Ukrajinci da nemaju bilo kakve šanse se da komparativno prema njima deluje. Tako da jasna stvar šta hoće Zapad, a šta hoće Rusija. Rusija nudi suverenitet, povratak porodici, povratak nacionalnoj privredi, nacionalnoj ekonomiji, saradnju sa suverenim državama i partnerski odnos kako on ima na Zapadu, tako i nema ka istoku. Znate, Euroazija, to je jedan novi koncept koji ne može da se zaustavi. Da. A ostalo nekoliko dana do predsjedničkih izbora u Americi. Vidjet ćemo kako funkcionišu glasačke mašine. Vi pritisnete Trump. Gospodine Kočiću, šta vi očekujete? Šta će doneti američki izbor? I ova pretpostavka i strah naroda da može doći do nekih obračuna među ljudima u Americi. Mi je bilo interesantno, malo pre kad si pomenuo, nema Zapada, bez Dostojevskog i tako dalje, pomenuo si i balet. Pošto slučajno dobro poznajem da kažem tu scenu. Pa za sad ću da navedem pet imena na kojima se temelji upravo umetnost baleta na Zapadu. Njurev Parišnikov, Sergej Polunjin, Maja Plisetskaja, i Svetlana Zaharova, ali da si upravo, vrlo interesantno, naša susedna i bivša bratska Slovenija pre jedno mjesto i po dana dolazi Sankt-Peterburški balet na čelu sa Svetlanom Zaharovom, koja ima zvanje, pošto Italijani određuju tu terminologiju, ona ima zvanje balerina assoluta, tako oni to kažu, znači ono, neuporediva, ali tako. I sad ona dolazi sa ansamblom, ona jedina ima neko dvojno državljanstvo, ne znam čije, još zapadno, i kao prvo zabrani slovenačka vlast da uđu ko sa kompletnim, a pozvani bili od organizatora. Znači, to je neviđena blamaž. Samo toliko. A sad što se tiče Amerike, izbora i nasilja posle izbora. Nisam siguran da Zapad baš tako lako može da propadne. Duboki su to temeljite. I visoka tehnologija drugo. Pa evo, oni čoveče pokupiše sve mozgove iz Indije. Pola oni koji dobiju Nobelove nagrade su došli iz Indije. I tako dalje. Dakle, sve oni to rade, ali u svakom slučaju ima nad. Ja nisam toliko beznadežan kad su oni u pitanju. Evo samo kad poglašu ovo što radi Carlson Tucker, njegovi gosti, to pokazuje da postoji jedno drugo lice. Dakle, ja sam hrišćanin. Za mene svaki čovek, da li je Indijanac, Indijos, Koreja, Severni, Južni, Arapin, da li je to palestinsko dete, izraelsko dete, sve to za mene isto. Znači, ja sam duboki pravoslavac, hrišćanin. Proučavao sam ne samo Nikolaja Velimirovića, nego Javu Justina Popovića. A mislite li da je kandidat za predsjednika Trump bezbedan? Gledajte ovako, pošto vidim, ovaj da vam ne odgovara ovaj diskurs kojim sam ja počeo, on je bitan u suštini. Ovdje se radi o tome da li će da postoje dva sveta koji će da se razlikuju i u kome je, kako se to u našem narodu kaže, mleko prosuo Zapad. Znači, Zapad je počeo da osporava superiornost ili barem istovetnost kulture globalnog istoka. Znači i Kine, i Rusa, i Arapa, i svega. Sve su to ozbiljni narodi. Pazimo, žena bila u Uzbekistanu pre neki dan. Znači, koji tamo nalazi muzej? Jedan kategorizovan među 10 muzeja u svetu. I zove se Louvre na pesku. Sada ne objašnjam celu priču. Zašto? Zato što su ruski ekspresionisti bežeći od Staljina našli svoj jezik. Ovo je sve bitno. Nije ovdje samo geografska i geopolitička podela kao između jednog sistema i drugog. Ovdje je podela između ljudi kao i svaka suštinska prekretnica na vertikali čovečanstva. Tako da ja priželjkujem da se američki građani opredele, naša država ne smije da se meša kao država,
ali ja imam pravo da navijam za Trumpa. Zašto? Zato što bi to sigurno donelo jednu novu klimu, jednu novu atmosferu. Ja ne kažem da bi on završio posao. Drugo, to je veliki inertni sistem koji ne zavisi pre svega od samog predsjednika Sjedinjenih Američkih Država. Dakle, kod njih je decision maker, onaj ko donosi odluke, pre svega vojno-industrijski kompleks, kome u interesu da bude rat svuda u svetu gdje god može, da bi crpli budžet američkih građana i uzimali lovu. Sa druge strane, to su veliki magnati, financijski, bankarski, sad da ih ne pominjemo, dakle, najmanje zavisi od njega. A i Krsmanović u pravu, on sad mora u svojoj predizbornoj kampanji malo da vodi računa i o građanima koji daju glas, ali da vodi računa i onima koji stoje sa lovom iza toga. Ali vodite računa da su u ovome trenutku, osim Trumpa, njegove pristalice na fonu ovoga Ilona Maska, koji nije naivan čovjek, koji je i obrazovan i temeljan čovjek. Dakle, možda, recimo, neki pogled nade treba upreti i u tom pravcu. Dakle, ne radi se ovdje sad da li će Amerika protiv Rusije ovo ono, nego da li će generalno, da kažem, ceo sve da prepozna ono na što mu je BRICS ukazao. Nema više hegemonije na bazi vojske i ekonomije. Hegemonija može da se pravi samo na bazi autoriteta. Amerika ima taj potencijal, ali ga je duboko gurnula po strani upravo zbog tih vojno-industrijskih magnata koji su htjeli ne da vladaju autoritetom, nego silom oružja. A Zapadu ne odgovara jer je Gruzija izabrala proruski put pa žele revoluciju. Gospodine Puškić, ne odgovara im što Gruzija nije pristala da bude druga Ukrajina. Zanimljivo kako im nisu odreagovali po pitanju Moldavije, koja je bila neposredno par sati nakon završenih predsjedničkih izbora i referenduma koji bi trebalo da se unese i promijeni oblik i format ustava u spoljnoj politici Moldavskog naroda i Moldavske republike u kontekstu da bude jedan od prioriteta spoljne politike Evropska unija, gdje je bilo ubedljivo nakon par sati završenog referenduma da se jasno, nedvosmisleno moldavski narod opredelio i uprkos mnogim pritiscima, glorifikacijama da je Rusija poslala plaćenike, da je upumpala ne znam koliko stotina miliona rubalja, što je naravno nonsens i netočno. Naprotiv, istina je bila da je to je bio jedan veliki udar raznih obaveštajnih službi da se isprojektuje da ne može prođe. I bili smo svedoci da je samo par sati, odnosno sutradan ujutru već imalo kao onu 2006. godine u Crnoj Gori, gdje je bukvalno na decimala delila koliko je tamo potrebno da se dođe do te većine koja će da kaže da Evropska unija je svetla budućnost. E tako sad imamo situaciju u gruzijskom narodu koji uprkos određenim političkim krizama koje se desio u Abhaziji ili u Južnoj Oseti jasno, nedvosmisleno rekao da ne želi da ima dalji put prema NATO i prema Evropsku uniju ovakva kakva jest, koja ne poštuje demokratiju kao izvor neki oblik te Evropske unije koja nekad se tako predstavlja barem, a sad se sve to na neki način razobličilo. Potvrđuje činjenica da je predsjedavajući u Evropskoj uniji Mađarska republika, odnosno njen premijer Viktor Orban, odmah par dana otišao nakon završenih izbora i pružio ruku Gruziji i gruzijskom narodu i njihovim legitimnim predstavnicima parlamentarne vlasti, odnosno njihovom premijeru. I rekao je da jednostavno mora se poštuje volja i Evropa mora da poštuje volju. Evropa je rekla da on ne predstavlja tamo njih. Da, ali on predstavlja Evropsku uniju. I on je predsjedavajući do 31. decembra tekuće 24. godine. Da li se to sviđalo komesarima iz Brisela ili ne, nekim ljudima koji su izašli kroz Brexit iz Londona, iz Evropske unije ili onima u Vašingtonu. Ali to je jedno činjenično stanje i moraju da se suoče sa tim stvarima da jednostavno postoje suvereni narodi, narodi koji žele neko bolje sutra da ostaje svoje deci i da žive u nekim slobodnim državama. Mislite da će oni biti prvi zapravo koji će to pokrenuti u Evropi? Oni su sada kažnjeni na tom evropskom putu. Pa na evropskom putu je svak kažnjen. Pogledajte recimo Srbiju ili Bosnu i Hercegovinu, zbog Kosova, Metohije ili zbog Republike Srpske. Dakle, svak onaj koji želi da sarađuje sa slobodnim svetom, on je na neki način dobija određene žute ili crvene kartone. Pa evo, sad smo bili da je prekjuče za
do sada u Ujedinjenim nacijama, Sjedinjene Američke Države su tražile da se izbaci UMNIK kao jedina legitimna vojska na teritoriji okupirane južne srpske pokrajine Kosova i Metohije. Tako da to su vrlo jasne stvari. Znači oni traže legitimne organe koje Ujedinjene nacije su priznale, koje su odlučile u tom pravcu i žele da nametne neke nove standarde. Tako da je jasna stvar tog licemernog odnosa Zapada. Gospodine Kočić, imali smo danas izjavu i Lavrova zapravo da oni imaju svoje plaćenike na visokim pozicijama u Evropi. Kako vi komentarišete ovu situaciju u Gruziji? Pa neko je to ovako vrlo simpatično rekao kada je postavljeno pitanje ko je najveća zemlja, ko je najmoćnija zemlja u Evropskoj uniji. Kaže, to su Sjedinjene Američke Države. A Sjedinjene Američke Države, i to mislim da sve češće postaje, da kažem, mesto, opšte mesto, jedna opšta tema, imaju tu duboku državu. To je poseban segment. Malo pre sam pomenuo ove, da kažem, gospodare američke politike koji su skriveni u senci, a da to nije predsednik ni Biden, ni Trump, ni bilo ko drugi. Međutim, tamo se razvio jedan posebni oblik takođe jedne netransparentne, prikrivene moći, a to je ta duboka država. Dakle, to su, znam, svi onako nešto niže rangirani službenici, ali ne bez moći i koji su, recimo, kad smo već pokrenuli pitanje Kosova, koji su finansirani upravo tim opijumskim novcem. Jel, izvinite, ja stvarno ne znam šta Kosovo proizvodi. Jeste vi čuli nešto da Kosovo proizvodi? Televizor, belu tehniku, jorgane, jastuke, hranu? Ne, ne, jednostavno ništa ne proizvodi, ali proizvodi opijate. I od te love, mislim, koja se plasira širom sveta, oni su prosto kupovali naklonost, jer, ajde, kako da mi sebi objasnimo zbog čega bi Sjedinjene Američke Države, čiji je identitet utemeljen i na nekim Srbima, ajde, kažemo, od Tesle, pa preko Pupina, pa Čalca Simića, Pitera Bogdanovića i mnogih drugih, takođe, Milovana Stanišića. Međutim, da na jednom imaju toliku ljubav da zavole toliko Albance sa Kosova i Metohije. Bog čega, čoveče? Znači, potpuno jasno, ne treba tu biti sada Sherlock Holmes pa ustanoviti da postoje neki drugi izbori kojima su oni pribavljali simpatije. E sad, znači, mi se nalazimo u takvoj situaciji. Evo, obojica mojih sagovornika su govorili, to je nova realnost. I to je realnost. Mi treba da se budemo pragmatični i realistični da bismo kao Srbi, recimo, bili uspešni. Moramo da prepoznajemo sve procese. E sad, nešto si malo pre isto tako dobro rekao. Pazi, dolazi do nekih teških inverzija, ajde da kažemo, u svetskoj političkoj teoriji. Nekada je zaista totalitarizam bio karakterističan za Sovjetski savez. I mene malo nervira kad neki danas koji bi trebalo, kažem, ja sam rusofil, on stvari sovjetofil, on bi poleteo da prvi pozdravi Tita i Staljina, mislim, sasvim sve jedno. A Rusija je sasvim nešto drugo. Ovdje u ovom studiju sam čak imao jedan problem kad sam rekao totalitarni Staljin, otkud totalitarni čoveče, pa šta je totalitarni? Ne već. I sad se taj totalitarizam, baš preko ovih primjera oko umetnosti priselio na zapad. Zabrane, embargo na Dostojevskog, na Čehova, na ove balerine koje sam pomenuo. Gde imate problem ovdje? Ti si odlično malo pre rekao slobodni svet. Danas je pojam, pazi, slobodni svet se nekada podrazuma, evo zapad, ja sam to isto radio i to je tako bilo. Dakle, to je bio taj zapad nasuprot komunističkom istoku. Ali sad, kako se javlja BRICS, koji nema nikakvu ideološku substancu, osim potrebe za autonomijom, za slobodom, koji de facto realizuje liberalističku ideologiju, onu pravu, ne mislim na John Stuart Milla, ne mislim ove neoliberale koji u stvari gledaju da ceo svet osvoje tako što će da im prodaju demokratiju. Ne, ne, mislim na pravi liberalizam. To je postalo karakteristika globalnog istoka i ovi koji se okupljaju oko Šangajska organizacija za saradnju, BRICS na kraju. ODKB. Tako da je interesantno da se evo čak i terminološki, to je vjerojatno ti spontano izletelo, ali to je tako. Dakle, sad kad govoriš o slobodnom svetu, gde vidiš elemente ili profil slobodnog sveta? Apsolutno u BRICS-u. Pa to ti kažem. A mi ćemo sada da pogledamo kako je Clinton govorio o Bliskom istoku na skupu u Michiganu, Kamala Harris. Let me talk about the hardest issue here in Michigan is the Middle East. And I have to be careful what I say because there's only one president at a time and none of us can get ahead of where we're going.
But I think we're going to have to essentially start again on the peace process. And I understand why young Palestinian and Arab Americans in Michigan are think too many people have died. I get that. But if you lived in one of those kibbutzim in Israel, right next to Gaza, where the people there were the most pro-friendship with Palestine, most pro-two-state solution of any of the Israeli communities were the ones right next to Gaza. And Hamas butchered them. And so then the people who criticize it are essentially saying, yeah, but look how many people you've killed in Ritalin. So how many is enough for you to kill to punish them for the terrible things they did? That all sounds nice until you realize, what would you do if it was your family and you hadn't done anything but support a homeland for the Palestinians, and one day they come for you and slaughter the people in your village? You would say, well, you will have to forgive me. I'm not keeping score that way. It isn't how many we've had to kill, because Hamas makes sure that they're shielded by civilians. They'll force you to kill civilians if you want to defend yourself. Gospodine Pukleniče, kako vi komentarišete ovo da Izrael zapravo bio prinuđen da eto upotrebi silu i da odgovorite na to pitanje, ali moram se nadovezati jer ipak smo mi aktuelnosti, znači moramo biti aktuelni u nekim stvarima. Mi kao da zaboravljamo kad govorimo o nekim stvarima da ova emisija se bavi geopolitikom, ali postoje i neke stvari koje su van geopolitike. Mi moramo se vratiti na Vilija Vimera 2000. Godinu, kad je donesen zaključak, Srbija mora biti isključena iz svakog evropskog razvoja. To je odluka i to je presuda koja nam je saopštena. Evropski put je samo metod kako se ta odluka sprovodi. Znači, sve što je na našem putu pridruživanja Evropskoj uniji je u stvari dovođenje nas u situaciju da ostanemo bez nezavisnog školstva, bez industrije, bez svega, da postanemo deponija, da postanemo rudnik za druge, ili ljudi, ili iz materije. Znači, sve je to presuda za Srbiju. I sutra mi to bez Republike Srpske. Bez Republike Srpske, bez Kosova. Znači, moramo to znati kad govorimo. Za nas je BRICS izlaz u jedan drugi pravedniji svet. Što se tiče situacije na Bliskom istoku, to je tako složena priča da mi moramo da u stvari uđemo u ulogu te dve strane koje se tamo nalaze, od kojih svaka ima svoj neki legitimni interes, ima i na neki način i pravo zašto se bori. Mi ne možemo ignorisati želju Izraela da bude priznat, da se bori protiv onih koji mu osporavaju pravo na postojanje. Mi moramo se suočiti s tim da je zločin koji je učinjen 7. oktobra, strašan zločin koji su pobijeni civili, da je Hamas nastupio baš sa tim terorističkim metodom koji je nama poznat iz Bosne jer je on inače takav. Ali moramo isto tako da se osvrnemo da je prošlo vreme u kojem je Izrael mogao da se ponaša kao gazda, da oni šamarate okolne arapske zemlje i da nametne svoju volju. Jednostavno, narodi su postali svesni sebe, njihova snaga je narasla, njihova vizija o sopstvenom identitetu je narasla. I on u ovom trenutku možda vodi zadnji rat u kome ima nekakvu nadmoć, u kome možda čak i pokušava zbog toga što je vojno nadmoćan da nanese što je veće gubitke, ne znam, Hezbolahu, jer shvata da je ta priča otprilike završena. Izrael je mala država, kažem 23.000 sa Golanskom visoravnom, kilometara kvadratni, to je manje od Vojvodine, on ima loš geostrateški položaj. Njegov izlaz je u tome da traži mir sa svojim arapskim susedima. Ovo o čemu govori Clinton, ja tog čoveka ne podnosim i ne mogu da čujem ništa što on govori. Jednostavno, ta priča o zaklanjanju civila, sve je to tačno, ali sve to ne može opravdati hiljade ubijenih civila. Jednostavno, svet je i tehnički se uznapredovao, mi to gledamo svojim očima.
Ja znam da postoji mnogo propagande s jedne, druge i treće strane, ali to što se čini Palestincima, to je pred očima svih nas i mi to isto moramo osuditi. Kao što moramo osuditi i ono što je učinjeno izraelskim civilima 7. oktobra prošle godine. A vidit ćemo sada zapravo ko je pravi izraelski neprijatelj. Gospodine Pučki, čuli smo zapravo od bivšeg premijera ko je pravi neprijatelj Izraela, sada Trump koji govori da je skupa ovo situacija, da zapravo ništa nisu postigli. Pa gledajte, Trumpa za ove izbore ozbiljno kandiduje jedna činjenica da ga jedan proizraelski lobi forsira i gura. Ne bih rekao da je to projevrejski lobi, jer postoje tu i ozbiljne nijanse. Jer postoje tri komponente koje bi mogao da negde vašim gledalcima na neki način sugerišem i da pojasnim. Šta je stvorilo Izrael? Izrael je stvorila jedna potreba da jedan narod, starozavetni, drevni narod, ima pravo na svoju državu nakon izvršenog holokausta, odnosno genocide. Nažalost, srpski narod je jedan od retkih naroda, kao što je jevrejski narod, na kome se u nekoliko navrata sistematski izvršio genocid. Kao što je izvršen genocid i na jermenskom narodu i na jednom delu grčkog naroda. To su četiri naroda gde se jasno izvršen genocid uz indijanski narod koji su izvršili osvajači i Velika Britanija. Što se tiče konteksta Izraela. Izrael ima takozvane cioniste koji su bankari i zelenaši, imaju sa druge strane cioniste koji su verski fanatici i ekstremisti i imaju one možda najdominantnije proste, obične ljude, jevreje, građane koji se solidarišu sa time da je na srpskim narodom jedan pogrom sa etničkim elementima etničkog čišćenja izvršen u današnjem već priznato je nažalost delovima Republike Hrvatske, odnosno kroz Kninsku srpsku krajinu, onda pogrom srpskog naroda kroz Kosovo i Metohiju i sa time jasno imamo ozbiljne prijatelje. Evo, pogledamo, pre par dana je dolazio Gideon Grajf i rekao je da je ozbiljan genocid izvršen u Jasenovcu, da bi svaki jevrej trebao dođe da se pokloni sjenima srpskog, romskog i jevrejskog narodu u Jasenovcu i da je tu na jedan monstruozan način izvršen genocid gde ne može da parira njemu Auschwitz, jer je na 57 načina izvršen taj genocid. Dakle, mi Srbi imamo ozbiljne prijatelje u evropskoj narodu. Međutim, ovo današnja savremena izraelska država što radi, ovo je zaista nešto što ne služi njima na čast. Jer narod na kojima je izvršen genocid morao bi da to primjeni i da na jedan način zaštiti neke narode koji su slabi od nje. Ne možemo opravdati imati razumevanje da 45.000 mahom civila, mahom žena i dece i starih lica ubijeno. Ne možemo da imamo razumevanje da se gađa, granatira južni deo Libana gdje ima dosta pravoslavnih hrišćana, gdje se gađa i granatiraju svakodnevno pravoslavne hramovi, crkve i manastiri. Ali sa druge strane moramo da osudimo ono što je urađeno nedužnim omladini jevrejskoj kada je započela ta operacija 7. oktobra prošle godine od strane Hamasa. Palestinski narod također je veliki prijateljski narod srpskom narodu. Međutim, Hamas i Hezbollah je i tekako bio prisutan na prostoru Bosne i Hercegovine, odnosno Republike Srpske, bio prisutan Kosovo i Metohije. Iranska spoljna obavještajna služba je i tekako prisutana na prostoru srpskih zemalja i srpskog naroda da živi na Balkanu. Tako da... Pod generalom Sulejmanijom, koga su mnogi ovde ožalili. Apsolutno. A sa druge strane, možda baš ta nijansa u pomenutom govoru Trumpa, da ima ozbiljan lobi i da je dobio neku priliku i šansu i podršku od, za razliku od Kamala Harris, može da bude i prednost i možda presudna za njegov i za... da se izabere na ovim predsjedničkim izborima za par dana koji će već biti. Gospodine Kočić, li vi očekujete da će biti neki promjena na Bliskom istoku posle predsjedničkih izbora u Americi? Pa, naravno da je teško prognozirati u kom pravcu će to da ide. Činjenica je da su i Demokratska i Republikanska stranka, dakle da oba dominantna pola američke politike duboko proizraelski raspoloženo. Podsjetimo se da je Donald Trump u zadnjim danima svoga mandata preko svoga zeta, tako ne Jared Kushner, da je slao ga je u Rijad, pokušao da je malo ispegla odnose, da ispegla odnose, znači Saudijska Arabija, pa čak i Maroko, nevjerovatno, ne znam kakve veze ima Maroko, ali to je bila njegova koncepcija, sa Tel Avivom, odnosno sa Jerusalijom, kako uzmemo. Činjenica je jedna da je Antonio Gutierrez, koja mislim da je jedina svetla tačka danas od tih istaknutih ličnosti
na svetskoj političkoj sceni, čak u neku ruku trebalo je da bude i glavni, jel da, kao generalni sekretar Ujedinjenih nacija, koji je bio pre neki dan u Kazanju, što su mu mnogi zamerili, ali prvi dan kada je već počela izraelska invazija na Gazu, on je tad rekao jednu ključnu rečenicu. Znate, u istoriji nema vakuma, ne može sve da kažemo ovi su počeli, oni su počeli. Ako uđemo u tu zamku, onda nikad nećemo izaći na nešto. Ali također moramo da kažemo da je Hamas i produžena ruka Algame al-Islamije, znači muslimanske braće koje ubija hrišćane gde god stigne u Egiptu i pobiše svaki godinu, dve ulete u neku crkvu. Ono, Boži narod, ko bubamare, dobri ljudi, ovi pošišaju sa mašinkama, bace bombe, autobus ide hodočasnički, divni ljudi, naša braća, doduše monofiziti, ali oni su pravoslavci kao i mi. Tako da, ovde, ovaj Krsmanović dobro rekao, mi smo kao narod uvijek na strani pravde. Dakle, nismo mi amnestirali Hamas za ono što su uradili izraelskoj omladini, oni 500. Ali ne možemo da amnestiramo ni na nesrazmeran odgovor kad 3.500 dece ode na onaj svet. Još nešto, mislim, evo, ja moram danas da kažem, u današnjem danu velike tragedije koja se dogodila u Novom Sadu, prosto molimo se za duše oni koji su poginuli i molimo se za oporavak oni koji su preživjeli. Da, znači, da. Sutra su zadušnice, kad izađete da se pomolite za svoje bližnje, zapalite sveću za naše žrtve i zapalite sveću za sve stradale u Ukrajini, bilo oni Rusi, bili Ukrajinci, to je velika tragedija za sve nas. Ovo je srpska paradigma, čestitam ti. Za sve stradale, naravno, pukovniče, da li možete da nam kažete, Teheran je najavio odmazdu pre američkih izbora. Da li očekujete to nešto? Samo kratko, ostalo mi do kraja. Nikome ne odgovara dalja eskalacija. Ja se molim za razum da jednostavno u ovom trenutku Iran, ako može, suzdrži se od dalje eskalacije. Dalja eskalacija nikome ne ide u prilog. Sve će to biti nove žrtve, novi krug nasilja će se otvoriti. Bliski istok isto mora naći način da utišate svoje strasti, da nađe neko rešenje. Rusija je nezaobilazni faktor u tome, s obzirom da ona ima i veliku dijasporu koja se živi u Izraelu, da ona ima dobre odnose sa Arapima. I ja se nadam baš da će na tim novim osnovama i Izrael naći svoje mesto za mirni suživot sa Palestincima i da će oni dobiti priliku da i oni formiraju svoju državu. Ali meni je potpuno jasno da je to težak put, ali prvi korak će biti neophodan u tom pravcu i nadam se da će ga što pre učiniti. Da, nadamo se i pratimo. Dragi gosti, hvala vam što ste večeras bili sa nama. Poštovani gledalci, došli smo do kraja naše večerašnje emisije. Želimo vam prijatno veče i naravno ostanite uz naš program.